Potpuno, znači, moj novi klip na kanalu, dan ću mi reći, osam bao po na telefonu, od sam na tabletu, i kako se nema face camera na tabletu i trajanje kamera mi je ura sam na tabletu, nije ni na telefonu, ekstra, ali on je još vrasnije, ko da je nema. Znači, idemo osam bao po i idemo da rešetemo bre protivnike, na samo čita. Znači, ovo je užasno. Stvarno čitav da snimam, ali dobro. Da, ako želite, uradit ćemo i... Znači mi dikove za kartama na kanalu. To želim ja da radim, znači vidim da dosta ljudi radi to. Ali ima i dosta dikova koje nema, koje ne prave naši. Pa. Ne, sad izvinite, zbog svog ovog pozadina, moja sestra se nalazi. Znači, idemo sada da otiramo jedan one-on-one meč. Jedan na jedan, idemo da zatekmo se sada čitam, idemo ovdje, znači idemo za 200 poena, tražimo protivnika, Amiant, na neki protivnik, okej. Okay. Ovo neću da inserirati. Jao, nažel sam protivnika pa mi zato i stavlja manjka. Pa daj si realan. Znači, idemo sad ovako. Ander me vodi 1-0. Stopno. Da, znači. A znači, ja sam ga puko ljudi. Znači, idemo sad ovamo. Ne vidimo kako će ovaj tren da odigra. Ali da odigra i brate. Odlično, odlično, odigra. Eto, ovo štaka, to posatno ovo. Štaka je meni. Zato što mi je svi za kod na tabletu takođe užasan, Android takođe užasan. Ali mora snimiti klip. Znači, bit će to u buduće bolje, i će bolje se s njim. Da opet će izbaciti neko klipove na telefonu, kao što mi izbacio i Mario Run. Klip koji je bio na telefonu. Sljedeći vidjet ću koji će predstaviti na kanalu, odnosno koji će imati na kanalu, će biti Online Soccer Manager. To očekujte i očekujte, znači, Online Soccer Manager je Mario Run. Znači, biti... Oni kao... serijala, ali najveći serijal, ono su 100% serijal koji će biti jeste onaj Soccer Manager koji kreće sutra i ono odmah i preko se sada ću ja se druga se sada ćemo pogledati naravno utakmicu Soccer Manager ono završiti sad ja mislim ne dolazim ja od upote znači mi smo ljudi izgubili prvi meč, nema šta nema šta, mi smo prvi meč izgubili, nema šanse da pobedimo ovo ali da su igra opasno da. Ovaj dečko igra baš opasno. Najbolje promaši jedan, da nije to tvoje, brate. Nije ni to tvoje, i jao, mi smo gotovi. Mi smo ga ljudi ugasili ovdje. Jao, jao. Pa, što brate. Pa onda se oduvo tika. Nema šanse, ne može svoj da nas tempira, što je dobro, ali mi moramo da pogledamo to sve. Sve i sve, moramo pogledati sva. I dobro je, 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 i super je. I super je. Znači, mi idemo prvo ovo da pogledamo. To je jedna. Idemo sa drugu. Idemo ili polako i na drugu. Idemo fantazito, ušla je druga. Idemo i na treću. To je to. Idemo ljudi na treću, zato što bude opet. Da. Ajde, idemo.
Tako je, ušaj, tako je, to je to. To je to, ljudi, idemo sad ovo da pojedinimo. Znači, to će biti jako teško da ga pobedimo, ali možda uspjeno. To je to. Stani. To je to. To je to, ljudi, imamo šansu za pobedu. Imamo šansu za pobedu. I to veliku šansu da pobedimo. I jao, mi smo ljudi izgubili ovaj meč. Mi smo izgubili ovaj meč. A mi da ako ćeš pobjeti ikad u životu ovaj klip, svak. Ja se krenem na džeta, mi je promašio. Bukvalno, gotovo, pobjedu. Oni promašili ljudi bukvalno pobjedu. Idemo ljudi, pobjeda je to, pobjeda je to, yo win, pobedili smo, ne na no, no, znači, je kakav preokret, kakva pobjeda, ne na no, znači, ovaj klip ide odmah na YouTube, idemo odmah da objavim ovaj klip, svaka mu čast, svaka čast sam je dolavi, ono što je promašio, to se ne može promašiti, to se ne zme promašiti. A sad četvrte, evo, on je ostao na trećem. Koji je 9 bal? Nećemo, znači, nećemo nije ovo da kupimo. Svakom u čast. Znači, ne nastavi tako da zadika, stiće do nekog veliku nivo, ja sam četvrti nivo. Čestitam ti brate, ali nisi uspio da me savladiš ti ne. Ja najveći, šanse mi za najveći, ali idemo, op, sam se neće kopiramo uđe. Pozitivno, idemo se, u 7.